moram pitam ovaj koncept danas. Ovi, neko je igrao, neko nije igrao, neko sedeo, jesi teo da nekima daš minutažu više? Pa dobro, pa da, momci su zaslužili, tu su, treniraju, pogotovo i mali Vlada i, ajde da kažemo, i Dika je više igrao, ali nema šta, sve je kako treba i to je to. Pantić je ovi sedeli na klupu? Pa dobro, da. Igrali su cele sezone, malo sad ovi momci igrali više. Dobro, u utakmici šta? Po utakmici nema šta. Sezona, nismo uspeli, to smo zacrtali, ali opet kažem, nešto do nas, nešto nije do nas, ali idemo dalje. Idemo dalje. Hvala Sole, sve najbolje. Sve najbolje.